Begović je svim vratio iz kaznione, cijelo selo je bilo u čudu. Neki su negodovali, a neki su trljali ruke u nadi za dobrim poslom. Jer kad je Begović je sin u selu, to znači bit će besplatno pića u birtiji. Nema šopca koji potrebno ne sanjari u tome da bude kod Đuka Begović. Ili da se barem pošteno napije s njim. A žene? Žene su baš po tome taj začar. Thank you.
Vojković je jedinak se vratio. Iskaz mi one se vratio. Čuka! Gospode Bože, kakaj brat, raspitnića. Šta si zakala, ženo? Poslužio je čovjek svoj. Pa od starog ženog je ubio. Mruje je kod ove neko juri. Od savjesti on bježi. Takvi ljudi nemaju savjest. Kako te nije bilo? Četiri godine. Postaješ vud? Dibiš. Pa dibiš. Pa sedani, pravno se. Da. Pa da ja ne znam šta sedani. A tu te se svi sičaju. Nisu mislili da se ikad vratio. Šta si ti mislio, a? Đuka se vratio. Evo ga, Đuka, raspi kuća. Opo! Dušman, oca svojeg. Jel? Ej, Đuka, Đuka. Viruj, Đuka. Bog je to. On odredio. On sudio. Svi smo mi u njegovoj ruke. Ne poznam ja tog tvojeg Boga. Bog je. Četiri godine odslužio u kaznu. Šta je to nakon 30 godina njegova raskalašenog života? Šta se desilo s njime nud? Dugo je to vrijeme. Ko zna šta su to 4 godine? A kako pjesma kaže, misli svako, daj me čar lako, da je lako, bio večar svako, da je lako, bio večar svako. Bože mu se, kad si bogat, niko ti neće reći da si krv. Čima? Iti kući. Mi ovo je već palo, po zoraje. Ne još rakije. Ma, dosta ti je Šima. Ko vud plaća? Ja plaćam. Ima da pijem. Ima da pijem svi. Daj mi još rakije, ajde. Evo, ljudi, evo rakije za sve. Kaži, Šima Begović plaća. Šima Begović plaća. I mom sinu jedincu. Ma, dosta mu je Šima. Sipaj mu. Spava. Ostavi ga na miru. Evo tebi cijela plaća. Evo ljudi, Šima plaća svima. Živio Šima. Dođi vamo. Udri. Udri, ti si Šimin sin. Ti si Begovića jedinac. Pokaži šta Šimin sin može. Ima Šima novac, da ne sjedio na njima ko kočka. I nisu oni njegov gospodar, već i on je. Udari! Udri! To, sine! Daj! Daj dati njoj! Daj dati njoj da možda živi! Imanjem bilo prilično. 20 jutara šumacne zemlje, oranice, što visoke livadnine. Par konja, govečeta, krav, svinja. Pazi da šta me zaboravi. Da, pravo kažeš. Majka mu imrla kad imao 5 godina. Jadan je se više ni ne sjeća. A otak Šima, to je radio samo kad je morao. Ni to ni radio sam. Uzimao je nadničare i komšije u molu. Pa
di si ti bio po starkom poredom? Dado, čekao je. Neka je! Ajde, sjedi tu sa mnom malo! Pa ti, vina donesi. Pa šta bi ti, pa neće sin Šive Vego iskosit njivu, nije sila. Imaš, ima novaca za nadničare. A ti, mladci, poživit ćeš i naradit ćeš se. I za to nemoj dok ne moraš. Ajde, sipaj to vino i zatresim ti sisama kad je već plaća. Jel vidite vi vodili? Ovo je sve moje. Neće kurva u mojoj kući vino nasipat! Šta je, šta su zili? Ode baš napolje! Mlado je nam, nemo le baruši! Ko ti krenuo? Ne ideš ti nikuda! Šta se trzaš mali, pa nije ti to mater! Kurva je to! Sam traži Aljine, kave, vašare, djinđe. Treba kuri pokazati mjesto. Sve se to, sine moj, vampiruše. Samo što ne sisaju krvo, pred njoj drugom. Šta je? Šta ste se urotili protiv mene? Šta me gledaš, tako, sine? Ti, šta se ukipila? Vina donesi! Vidi je što je mlada, lipa, dođe vamo lepotice, a vidi ovog mog sina, moj jedinac, curu ima, kupuje slatke kolače, prati kući, ljubi, miluje. Jeste on vala momčina, lipko slika. Ma ne momčina, on je muškarac, baš ko ja. Sine! Žena ti je takva, pomuti ti um, sam se pazi, čuvaj se. Znam ja kako je u tih godinama i sam sam bio mlad. Mlad si, živi veselo! Da, te pusti tu ženu na miru, pa reći da je spala. Ne ide ona nikud, ne ide niko nikud. Ja sam Šima Begović, ja plaćam i tebe, i u kurvetinu, i u dima da bude nako kak sam ja kazao. Sam budi taki, bečarko ja, pa zna da si živio. Da! Trpiš ti mene, a? A još me i klažeš! Ej, glubice moja.
Kado. Kako žena? Žena? Pa žena, pa. Ajde. Boga je krugla i svajta. Deta. Idu, žuju. Djuka. Ruka je za. E, za me. A Boga je da, znaš šta? Pa. Ta će moja. To ćemo mi još vidjeti. Da će moja. A, vidi zade. A, daj tamburu, vam. Daj tamburu. Dale, mala. Ako misliš da vat, daj mala, ako misliš da vat, ako nećeš, nemoj zajebavat, ako nećeš, nemoj zajebavat, jedan, dva, opsa sa. E, javaj sam se. Mada naučila, sam diku ljubiti učila, dok sam diku ljubiti učila. Jedan, dva, opsa sa. Igra mala, i noga maklima. Igra mala, i noga maklima. Ej, da mi je biti među njima. Ej, da mi je biti među njima. Jedan, dva, opsa sa. Ej, svaki šokac ima invalida. I nosi ga u gaćama s prirom. Vamo da uđe. Vamo da uđe. Znaš ti da u meni sve trepi i zato. Nego, koliko se nađe to, a? Lako za njega. Dadu. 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 Jesi vidio Dadu? Dadu je mala, ako misliš da va. Dadu je mala, ako misliš. E, tako ti je to. Ti ga stvori, ti ga rodi, ti ga otrani, nazuje oboj, po života podaj za njega i ugodi mu. A on kad odraste, oca šakom u rebra. Mjesto kruva, kamena. Gdje je Đukan? Odlazi ženo, nije tu. Kažete Đukan da se vrati kući. Zvali su ga, moja uvijek. Da si moja, ja bi te čuo ko neki glas. Šta je? Mora u vojsku, a? Ma, neće on u vojsku, sredit ću ja. A vojska će ga smiriti. Pa ne mogu ja sam toliko zemlju obrađivati. Vidio sam da je jednu zoru. Jurio je s konjima ko da hoće u sebe vidjeti. A konji su sve to manje grado. Sopta je bio sve jači kućni. Njega po njima sve gušća i djelja. Juze otrza tu izdana. Da razjari na zvizu konji. A oni sve to... Ose smo laksali. Bila ovo. Dado.
kad ja budem bio. Sad pijem za ove lipe oči. Za ove, od ove lipe. Dado! Ej! Da mi u dvojicu bude malo poterem u vanjicu, aj. Znaš da me smedla novi? Evo! Dođi niko, kapiju priskoči! Dođi niko, kapiju priskoči! Ako ne moš, ja ću ti pomoći! Ako ne moš, ja ću ti pomoći! Jedan, dva, od srca sve su žene po principu iste! Sve su žene po principu iste! Napiju me, pa me iskoriste, napiju me, pa me iskoriste, jedan, dva, op, sad, sad! Stajala tamo šta pred mojih konja, a? Jesam, da. Stajala si. Ti moje konje. Važeš. Kako radi? Pri moje konje si ti zaboravila stajati! Pri moje konje! A jesi si stajala? Ti je zaboravila, to nisi zaboravila, jel? Ajde šta se pereš? Ajde, dobro je. Dobro je, ajde, dobro je. Kupit će ti džuka. Izim džuve, ali ne. Kupit će, ajde, kupit će ti džuka. Moraš uvod. Još je Đuka u vojsku. I on služio 3 godine. Nedugo po njegovu odlasku u vojsku, Marica rodila kći. I godinu dana nakon toga, Đuka vratio svojačije. Otac njegov više nije držao žene u kući kod od tada. Malu je Smilju prido rodbini, a on sam svakodnevnice boravio u birtiji i grio svoje 60-godišnje kosti u vrelu, ali skupu zagrljaju strasne ljubovice svog rođenog sina jedinca, birtašice. Dobro nam došlo, Đuka. Ime Čiva. Kod rodbine. Daj mi na vamo! Vratio se moj jedinac! Dobro. Aj sad zemlja, zemlja popi sine, iz daleka si došao. Ali gdje trebi dobro ide ulje, a? A dobro! A ti znaš, Dado, da si tamo, daleko od tvojim dugovom na divani, a? Prodat ću koma zemlje, pa i više neće biti. Pa Dado, nećeš valjda za nekakve sitne novce našu zemlju prodavati. Ovaj koma ću prodat, pa ku pukla da puklo. Biće novaca, ja sam Šima Begović. Ovaj koma ću prodat sve privedito, evo. I ugovor je tude. Sam se čeka čovjek da potpiše. Nećeš. Moju i dolinu nešto daš. Osramotio si me. Od
oca rođenog izdo. Zatoli sam te na dlanu nosom. Ovo je moja kuća, moje rođeno, a ti? Krš! Evo! Evo moje velike glave, udari pa si kazao! Šta čekaš? Treba Hrise da vada, lipo ti kaže. Udri, ne bio ti sin Šime Begovića! Udari ka se nebe! Neću! Ti se dado, da ti... Neću! Lipo ti kaže! Udari se, dado! Dado! Nemoj! Ubojstvo oca u to vrijeme toliko koštalo. Ljuka! Otac ti je. Zašto si ga udario? Se ipak vratio tu u naše selo, na veliku radost pjetašima i još veću radost mladim udovicama, mada se o tom nije govorilo, ne nada. Jedno vrijeme ga niko nije vidio. Povukao se u svoju kuću, živio poput pustinjak, ni u birtiju kročio nije. Pročulo se po selu kako vrijedno radi i otplaćuje dugove. Kako to već inače bude, familija je došla tražiti svoje. Jer je mala Silja porasla. Volili se vud u selu, koliko se već može voliti dite selskoga bečara. I mala Silja je to vrlo dobro znala. Pa i Ljuka. Pa i baba Mara. Došao si. Pa i jesam došao. Teško bio. A je? E, rano moja, prošao si svašta. A sad mora drugčije. Drugčije ćeš mora. Smilja. Šta se smilja? Smilja izrasla, cura je to lipa i vrijedna. Došla sam tebi od tati, volila bi znati. Ču mi je dovesti tebi ili ne, znam šta kažeš. Ma ona tebi ne može ni oprati, opeglati, pospremati, pa šta će ti onda, a ti nju ne trebaš. A mi nju trebamo, lipo smo je otranili, nju ja ona moje uruče. I odivamo je i ranimo. Ma i zemlju tvoju smo tijeli dati oranda, po njoj ne raste korov. A vele moj Marka, de ne kamen moj, ljutite se Đuka. Pa znaš kaki je on, šta da diram u njegov. Ajde, baba Maro, mogli ste, ustajala žala te ovine. Mogli smo, dok je općina nije dala oranda za taj tvoj porez. E da smo znali, mogli smo. Nego, vidim ja, promijenio si se ti, a? Pa ja promijeni čekam. Ali uvijek sam ja govorila da u tebi dobro srce. A onaj tvoj otac razbojnik, goro, pa do pamtivnika bio. A dobra, aj, pusti sad Šimu, nego šta ćemo sa Smiljom? A i sa zemljom šta ćemo? A šta da ja tebi sad kažem, mama? Šta da ti kažem?
stane kod vas. A ja ću dalje za nju. Misli da će biti kadar za mu izražati? Ovo malo. Ja sam ti sad skroz da pričam. Posebno način. Sam da još platim to malo poreze, dugova što imam. Da to ja nije. Vidit ćeš ti. Nisam ja samo dušman oca svojeg. Zagrlimo se pa, hajde, ko da svatovi da su. A ti?
Ti u svojoj mladosti ni to nisi imao. Vidio se. Dobar, pa ti znaš koliko sam se ja cura izminio. A? Pa te vaše su bile sad kad su one dotile. A moje su bile kad sam ja to dio. Zato što sam i bio. Trepale su pridavnom. E, to je bila razlika između mene i vas, didaci moji. Evo, ko je beđar bio, a? Najrako ste to u svom životu bolje već nas, a? U čemu je tvoj život bolji od našeg, u čemu? Živite isto, a mislite da živite valjano. Ja nisam nikad tako živio, nikada. Ja sam uvijek živio, najviše, najvaki moj život. Slavo! Nešta je mene nagonilo na takvi život, ne znam ja ni šta je to, ni kako li je, ni odakle, ne znam, i slušao sam ja to, nisam ja to morao slušati. Al sam slušao! E za to je moj život, život moje volje. Pa kako ti misliš da smo mi? Kaki ste vi, skutonoše, zapečkari, lutkice, eto kaki ste vi, pa komar vas ne! Tam di vas očeraju, tam i idete. Pa ti, ti li si nešto bolje od nas? E pa nisam ja rekao da sam ja bolji. Ja sam gori! A volim zato što sam gori. I imam u svoju glavuždu da mislim sa njome. A mi? Pa i mi mozak imamo. A ti vi imate mozga. Nemate vi mozga. Nemate vi mozga. Imate mozga za drugoga. Gdje ste ja vama pripovidam ništa? Šta da pripovidam? Bio ko od vas? Čekaj, budite na robi. Bio! Nije. Šta da ja više pripovidam? Od trulog rasta nikad grede. Ni ljudi od vas. Eto kakvi ste. Samo vas. Još čeka, niko ovo. Hvala što je bio po pustinjak. Po selu se šuškaju razne priče. Ali ja znam, bila je jedna vrckava. Ni iz našeg sela, da joj ime ne spomene. Ruža, Ruža se zvala. Žene su bježale kad se pojavila šuškaju. Sveta, on nije vesivajuća pogleda. Pa one su spaljale svoje lice. A on, vidla sam ja, svaku večer sa dvije, tri snaše. Svaku pripravlja na mogućnost poletba s njim. Jedno je nazvao dušu, drugu srce, treću zlato. Svi primaš, a prije spadla živi priči. Kako bi umrao da ga ogrlo? Kako bi je nosio kod dite, ljubio kod sunce zoru? I uštinio je svatko. Ružo! Ma ne da se ovako više, mam, ne da se. Šta se ne da? Ma ne da se ovako da se ja lomim i kidam za to po. Zavoljet ću ja tebe vrckao si ti meni sunca mi mojeg. A moj rade, šta će kazat ljudi, samo svašta govori, svaš priđaju. A de kaki rade, kako selo ružu, živi dok se da živi. E ružo, a da se mi malo kod njih vrba tamo zvonem. Pa nju bilo teško me govorim. E, pa i sad sam se iz krava iz kuće i došla temlju, zute
zatajnenu glavnicu u štedionicu. Zaodjenio sebe i popravio di god je šta ima. Pa se vratio nazad u birtiju. Valja niš, Đuka! O, pa je niš, gospodo. Kojim poslom, Đuka? Na čemu možemo zahvaliti ovu čast? A vidim, gospoda Dangubi, a? A poso? Nek čeka, a? Pa dobro, ajde, a gospoda je Dangubi, ajde daj gospod piće. Pa ima Đuka novaca. Pa ima Đuka novaca. On je njegov gospodar. Ima Đuka novaca. Pa šta su novci? Ovci u džepu, drago duši, hajde si pajmo, si pajmo, si pajmo, hajde, si pajmo, si pajmo, si pajmo, mi je rekao. A, nekaj, Luka, bez sudere, po principu iste, sve sudere, po principu iste, si pajmo, si pajmo, si pajmo, si pajmo, si sudere, po principu iste, kapinu me, pa me iskoriste, a na, ako misliš, da, ako nećeš, nemoj zajebava. Ako nećeš, daj vam još jednu, još ti pipovi nisu zabrali. Ne, nemo mi, niku dok je Đuka on. Idi, Boga mi ću žandare zati, ko će platiti sve ovo? Đuka će platiti, ajmo piti. Aj, Đuka, Đuka, kak' je on bečar bio, a vidi ga sad. Vidite, Đuka pije, zato što pijan može svakom pljunut na lice. Pije, da ušutka svoj savjest. Šokac je to pravi, jak je. Bolje od vas, vi u skupa tu. Samo vraga ima u sebi, pa ne može nigdje naći mira i spokoja. Al za nauku da bude, onaj ko krene ko Đuka i da hoće, ne može natrag. Ovim šorom nigdje ništa nemam, a ovim šorom nigdje ništa nemam. Samo baba i loja bi žena, a samo baba i loja bi žena. Jedan, dva, opsa sa sve su žene, po principu iste, sve su žene po principu. Poludio je! Moje nima, Đuka, je lud. Zame, a on meni o nje. Ali nije Đuka. Daću zemlju i namirit ću dugove. A ono što ostane ću ostaviti što je bilo moje sveće. Ali ne bi tako. Čujem ja svašta se divani po selu. Kaže kad su došli kupci Đuka i steru iz kuće. Ali neće on biti pametniji od mene, lipo se ja spremim. Pa odem kod njega tak dva, tri. A babavaro, zgrbit će neko pare, pare će uzeti, sam za to neće biti jedan čovjek, sam za to. A onda će ju udarat, mlati, bit Boga, što zna šta će udarati s njom. Priviđalo se njemu, ali ne da meni vrag mira. Smilja se mora udati, ono me šta mir prirebi. Smilja tvoje dite, mi se o tuđoj rani. Pa da ti si bio da, kako?
ja tebi lipo rekao. Ja ću se za Smilju brinuti. Ma ne, to pa ćeš ti njih terati kad dođu. Pa sve te dođu, ja sam tupi. Pa šta, evo neko se u... Pa ne bubnjaju, ne bubnjaju! Pa Smilje, po Smilje sam došla. Baba Maro vidi, vidi zemlje, baba Maro. Pa još sam ja gazda te zemlje. Pa još je to moja zemlja, još sam ja gazda. Gleda da je moje zanovitanje urodilo plodu. Jer jedan dan Đuka osvanio u crkvi. Doživio prosvjetljenje. Odlučio otići u Ilaču i tamo okajati svoje grije i spasit ću Đuka. Čim se vratim, baba Maro, ja ću odat zemlju, namirit ću dugove i poreze, a no što ostane, ću staviti u štedionu za moju Smilju, pa imam ja još i srca i duše. Đuka, da Smilju ne zaboravim, pomoli se Bogu da je pošalje kakvog iz Dinka Bogatu. Pa puno nisam vrpio, pa ja to sve dolje za balebaruši. Puno ljudi iz našeg sela išlo je u Ilaču, da očisti svoju dušu od grija. Pa svi znamo da se tamo ide i radića i raspića. A dobro, tome se ne govori. A ne, ajde šta nisam, pa mi sam tamo uopće šta i govorio. A kad to i onak svi znaju. A Đuka ne ide tamo radijele pića, zašto on ide? Pa on, Đuka, hulja prvog reda, večar da mu para nema. Da onda poklecava oltar ljubi. Jedno divane, skroz drugo rade. Nije dugo izdržao. Nije. Jurio ni zilače što je prije mogo. Što na gom što željezito. Ozbiljni, ko nikada sam u životu. I odmah je odlučno poradio na prodaj zemlje da se oslobodi duga i dražbe. Smilja. Još isti dan ugovor ti potpisat. Juh! Svi dugovi potpisati. Tako da je Đuka povrinja da dobio još 200 korintiju gotovim parama, juh! I kuća mu ostala, konje, kola i drugo gospodarsko oruđe također. A novac uložio u baku da bude meni za udaju. Činilo se da je konačno krenio pravo. Isto tako svi su znali da jedina Šime Begovića ne može ostati pri tomu. I nije. I opet se on promijenio. Opet su njega vratio meni. Rudajuća jada životovka ili je prije Šimljav. Ubrzo je turio knjižicu stadionice u džepu. Radom priko njiva otišao do drugog sela. Tamo sjeo na željeznicu. Pa se odvezao u grad i čpare. Ja! Danas se onda desi. Zapio se čovjek u gradskoj birtiji. Ima Đuka novaca. Pa jesu od njegov gospodar. Pa jesu li on ima kolkočka. Ima Đuka novaca su novaca. O koj vajšu galamu? To je Đuka, sin Šime Begovića. To je Đuka Begović. Hoću. Hoću se prokeriti, prokeriti se hoću, nek se u 16 sela priča. Kaj, kako gledam, ja ne znam šta vi mislite. Crko Đuka, gotovo Đuka, ostao bez zemlje, ostao bez ničega, gotovo Đuka. A, jok, a jok! Još ćete vi vidjeti, Đuku Begović, kakvog do sad nikad niste vidli. Tako je moj otac Misko, moj miras. Vančo je da. A jednom se zorom pojavio u selu. Čula sam svirku i izletila nam. Thank you.
bilo bilo na šoru. Mogla sam tu šta govore. Šta je to? Ko je? Ma Đuka je to. Ma Bora pa glavu uzela. Aj brže, trči Jani po kuku. Đuka je. Evo viš. Ovako ćeš i ti završiti. Samo nastavi kako si krenio. Ovako ćeš i ti propasti. Da. Biti u zatvoru, genice, rasipat, prosud i crkni po tuđim plotom koji on što će. A Đuka? Đuka se samo zavalio u sjedište. Kapu navuko na oči, u zuma mu cigara i ne gleda čelja. Šta bi i gledao? Zna on, to je razveseljuje. Zna, psuju ga. A šta za to? To će se pripovidat dok god bude sela i selja. To je ono što on hoće. On je sad sluga. Čordaš kod tuneđi panov, ni u grad više na vašar neće. Činice rekao bi, stišao se. Uspokojio. Za sviti ni za kog ne mari. Činice. Al baš zato, to je bio život. Sam Bog zna kako će se završiti. Ne da se on. Zagonetka je on. I opet će se on dati na pačare. Možda već danas, sutra, prik sutra. I pit će. I krašt će. I varat će. Možda će. Thank you.
dobro.